Dobro, Jovane, nisi me upoznao sa gospodinom. Ja sam Toni. Toni, to dobro, tako me zovu. Ja sam Dragan. Drago mi je. Eto, sad sve znamo. U Čibutkovici, ona je dobra za umivanje, znači ona ima dobru pH vrenost, ima dosta kiselnika u vodi i ona je dobra za umivanje. Od te vode se pravi veštačke suze se pravi. Znači veštačke suze i to je odlična voda za umivanje. Jel to izvorska ili to bazen ona? To je izvorska voda. Izvorska. Pričali su mi ti seljaci tu koji su umivali da su čak izlečili oči, mnogi su izlečili i progledali. Znači, sad koji su problem imali, ne znam, verovatno ta voda čisti od raznih bolesti, šta znam. A ovaj bazen sa kožnom? Ovaj bazen kupaš se u kiseloj vodi. A čekaj, to je Čibutkovica, na različitim mestima su? Jest. Kako se zove ova sa izvorska? Pa nije daleko jedna od druge, to je možda neki 2 km jedna od druge ovaj voda. Ta izvorska i ta voda gde se kupa. A mesto zvano kako? Čibutkovica. Ne, za bazen. Za bazen Čibutkovića. A za izvor? Sljedeći ugostiteljski objekat. Kažem ovo predeo. Da. Eto, tako je to. E.